Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru. Pa ovo danas ne možemo nazvati polovnjaka. Dobrodošli u jedan od meni najdražih klipova. Danas pričamo o Mercedesu, o G-klasi. E sad, pravi poznavaoci znaju zašto sam sad u panciru i u košulji u isto vreme. Ovaj današnji automobil je jedan od automobila koje mi danas doživljavamo možda na pogrešan način generalno, ali oni pravi ljubitelji automobila doživljavaju G-klasu kao ono što jeste i što će biti zauvek. Mercedes G-klasa danas služi uglavnom za snimanje spotova. Sve je to krenulo u Americi, na zapadu, gde su Niki, kako se zove oni babac, Niki Minaj ili kako se zove ona, Cardi B. Kupovali su G-klase zarad tog nekog kao prestiža, da ga imaju u spotu, da bude statusni simbol, da ovo, da ono. Međutim, G-klase je mnogo više od toga. Čak i kod nas ovde G-klase se rentiraju za neke spotove da to budu nešto impozantno pored nekog Ferrarija ili Lamba ili Porsche ili tome slično. Ali danas nećemo pričati o tome, danas ćemo pričati o tome šta je zapravo G-klasa, zašto taj automobil toliko vredi i zašto čak u tim muzičkim spotovima ili čemu god G-klasu gledaju kao statusni simbol. Početkom 70. godina prethodnog veka, iranski šah, ne mogu iskreno da se setim imena, je došao na jednu fenomenalnu ideju. Obožava Mercedes, kao i većina, da kažem, Arapa. Generalno, nema ko ne voli Mercedes, ali nećemo da širimo priču. On je akcionar bio Mercedesu, tačnije imao je dosta uticaja u Mercedesu, imao dosta akcija i došao je na ideju da stvori jedno borbeno vozilo za Iran. I poručio 20.000 primjeraka G-klase, manje više unapred. Za Mercedes je to bio ogroman zalogaj i tad je već počeo da radi ozbiljnu saradnju sa Austrijancima, svojim komšijama, s kojima se, za razliku od nas, voli. Ovo baš onako ozbiljno govorim, zašto treba se volimo, a ne da se mrzimo. I počeli se prave pare. Zašto? Daimler, Steyr, Puch su ušli u priču zajedno sa Mercedesom i počeli da prave G-klase u Gracu, gde se od 70. do dana današnjeg prave G-klase. Ispunili su sva očekivanja, naravno, ozbiljan klijent kao što je iranski šah imao dosta očekivanja. Automobil koji su tada projektovali su testirali kako u pustinjama u Africi, tako i na severnom polu. Bukvalno su odmah u startu pravili jako dobar proizvod zato što nisu radili ono što automobilska industrija radi danas, a to je da brže bolje izbaci neki proizvod zarad trenda, da taj proizvod ima gomilu nekih grešaka, ali doći će restyling verzija pa ćemo mi to popraviti. Ne, zapravo, pristupanje celoj priči je bilo preozbiljno. I tu vidimo ono što Nemce najviše i krasi. A to je da kad naprave neki proizvod, naprave ga svetski. Kao i one druge stvari. Ali nećemo sad o tome. E sad, G-klasa počinje da bude militarna, počinje da bude vojna. Zato danas i nosimo ovaj pancir. Prednja ploča je tu, zadnja nije, nju smo iskoristili u projektu zastava. I dolazi u raznim verzijama. Naravno, Puch je dosta uticao na sve i Austrijanci su već imali vojno vozilo Pinzgauer ili kako ga mi ovde zovemo, nadimak je Pincika, koje već njima je pokazalo kako se pravi to off-road vozilo. Ali G-klasa tada kada je nastala je kao nešto totalno drugačije od Pinzgauera, nešto mnogo komotnije, veće. Sama estetika tog džipa, da kažem, on je SUV, je bila fenomenalno dobra. Oštre linije i ko prati ovaj kanal zna moje mišljenje o automobilima i kakav ukus imam. Volim oštre linije da se posečeš. Ne volim zaobljeno, ne volim jajasto, ne volim... G-klasa je faktički ostavila manje više isti dizajn automobila u zadnjih... Pa koliko ima od... Babac, koliko ima od 70-ih do sada? 40, skoro 50 godina, jel da? 50 godina.
Kažu ljudi da ako skinete haubu sa današnje S klase, možete da montirate istu haubu i na onoj 70-ih. Isto i za vrata, isto i za gomilu drugih stvari. Da bukvalno ne menjaš proizvod kao onaj trener, ne menjaj tim koji pobeđuje. Znači, nemoj mi uvodiš tu igrače. G klasa je toliko impozantna da su je stavili u smolu. Ja jednostavno, čak i u nekoj abstraktnoj umetnosti i kulturi, kad dođeš, vidiš G klasu u smoli, u nekoj epoksi smola, tako nešto, ne mogu tačno. Videli ste fotke. U stvari, mislim, jel mogu Roki sad da vide fotku, ako je uzmemo? U stvari, pogledajte fotku upravo sad, dok ja nastavljam da pričam. Druže, ovo je neverovatno. Da li si čuo ikada sličnu priču o nekom automobilu? Da se manemo te umetnosti, ajde da pričamo o funkcionalnosti, tehničkim specifikacijama. Ajde, druže, da ne moramo da pričamo o tome, jer je ovo G klasa. I prvi primerci, i današnji primerci koji su morali da ispoštuju trend, udobnost, komfor, sve je okej, sve je okej, ali mi ovde često zaboravljamo šta je zapravo G klasa i koliko ona zapravo može i koje su sve njene mogućnosti. Ja sam se susreo sa ranijim modelima G klase u servisu, imao sam čast i zadovoljstvo da ih radim. Prvi put sam G klasu, iskren da vam budem, video kada je Sai, da, Sai je vozio G klase crne, antiteroristička jedinica, i to mi je bilo fascinantno, znaš, kao, bukvalno, gde ćeš jače, dolazi ekipa u G klasi. Pa, druže, ti kad viš da dolazi neko u G klasi, ti već sam znaš koliko ima sati, bre, ne želiš da se kačeš s tim ljudima. No, nebitno. Susretnem se ja sa G klasom i sa time da u 300D redni šestaci su tada bili, za razliku od ovih V6 motora, ali o tome ćemo pričamo posle. Redni šestak, 300 dizel i edicija 300 turbo dizel. Onaj 300 dizel je bio, ajde kažem, umoran. To je Lukin onaj epitet, umoran. Druže, ne može da krene, ali pričamo kao idem po gradu, vozim G klasu. Kada uđeš u blato, u sneg, kada izađeš van grada, taj 300 dizel je ispunjavao sve i jedan zadatak koji je pred njim bio postavljen. Naravno, turbo dizel je bilo, kako da kažem, ono, otkrovenje cele priče. I turbo generalno. Nemoj da se vređate, Hondaši, ali i ti, Avramoviću, i ti, Roki. Atmosferac je jedna priča, ali turbo je druga priča. E sad, da se vratimo na G klasu. Susretnem se ja sa tim, ne znam kako da potklocam džipa. Težak je, masivan je. Čovječe, kaže mi, majstor, radi bre auto napolju, bre, možeš da legneš ispod, promeniš ulje. Uzmi ovu haubu, digni je skroz. Kako digni skroz? Hauba koja se naslanja na šofer šajbu. Brate. Filter za vazduh, ovoliki. Filter za gorivo, ovoliki. Filter za ulje, najlepša stvar moguća. Filter za ulje u G klasi iz 87. godine je bukvalno pokazatelj nemačke autoindustrije. Zašto? Odvrneš dva šrafa, čekate limeni filter za ulje, koji ima na sebi bukvalno, kako se zove, rukohvat, ona kvakica, ovo za kantu, ručku, da. Koji na sebi ima ručku, malu ručku, da ne isprljaš prste. Izvučeš ovako filter, uzmeš neku tacnu i promeniš. Ovako izgleda filter. I bukvalno padneš na dupe kada vidiš šta su ljudi radili 80-ih. Kao i 90-ih, generalno. 98. godine je došla prekretnica. Mercedes je morao da odluči šta će da radi sa G klasom. Ljudi su se toliko zaljubili u G klasu, ali su želeli i druge stvari. Ne žele toliko borbenu mašinu, žele malo ozbiljniju priču za grad. Počelo je da se priča o raznoraznim izmenama i promenama G klase, ali je ostalo ono osnovno. A to je ova predivna školjka, koja nikad ne treba da se menja. Sve druge Mercedesove klase su, ono, pogledaj samo današnju A klasu i nekadašnju A klasu. Menja se, traži se. Ovo je remek delo, bukvalno, automobilske industrije. I koliko god govorili, znaš, ima Toyota Hilux RAV4. Druže, sve to, vidi, sve to je jedna priča, a G klasa je nešto sasvim, sasvim drugo. Imaš i u ediciji sa
tri osovine, šest točkova. Imaš i u Edici De Cabrio, imaš je ono, današnje devojke vole da kupe G klasu, ofarbaju je u roze. Vidi, to je takva jeres da je ofarbaš u roze i staviš pliš unutra da bi im bukvalno oduzeo vozilo. G klasa je prestiž. G klasa je ozbiljna priča. Nije priča da čačkaš nos unutra i da glumiš nekog mangupa. To je prestižna priča. A pored toga što je prestižna, voli da bude prljava i blatnjava i možeš da je poteraš gde god i ispunit će sve i jedan zadatak kao što sam već rekao pred njom. E sad, daj da se vratimo malo na mehaniku i na G klasu koja je danas, kao ova, ima cenu od 70.000 evra, a polovna je. O čemu se radi? Radi se zapravo o automobilu koji, za razliku od Italijana, Francuza i Nemaca, ova klasa ne gubi na ceni. Šta više, određeni primjerci imaju i dalje jaku cenu, nekima cena i raste. Neki su se čak na oglasu prodavali za bitcoine, to mi je bilo smešno, to je bilo ovde kod nas. G klasa generalno je, da, danas statusni simbol i nešto što kada idete, moram da kažem. Kada sam ja održavao te neke starije G klase koje su faktički bile jako blizu puhu i naša vojska je imala dosta puhova koji su, hajde da kažem, kao G klase, jedno te isto, te jedno te isto, Rambo Amadeus, bila je crna. I vlasnik te G klase mi kaže, burazeru, nemoj samo da brineš, idi provoza. Ja rekao, nemam saobraćenu. Kaže, nemoj brineš što nemaš saobraćenu. Ako saobraćajci mahnu da staneš, ti im samo blicni, podigni ruku i kaže, oni će ti reći da prođeš. Stvarno. Kažem, ne, mene niko nikad nije zaustavio. Blicnem, javim se i normalno moraš da uradiš jednu stvar. Znaš koju? Da kupiš jelkicu za retrovizor žandarmerija ili PTJ. Staviš to, druže, ti si kao 90-ih što se stavljala šapka ono, od policajaca na zadnju tablu. Ti si rešio priču. E sad, da ne širimo ovu priču, iako i sami vidite po mojoj priči da ovo nije regularna neka recenzija, da ja moram pričam o Peugeotu, da moram pričam o nekim automobilima koji su za od tačke A do tačke B i koji su najbolji od nas cene, kvaliteta. Danas ćemo pričati naravno i o tim stvarima, o potrošnji, pričat ćemo o cenama, o održavanju, o tehničkim karakteristikama, o tome šta treba gledati priliku kupovine, šta su česti kvarovi. Ali ja ponekad mislim da ovaj kanal i to sve što mi radimo ne treba da ide toliko u tom smeru potrošačkog i materijalnog. Ponekad treba da razmenimo naša mišljenja i ljubav prema samim automobilima. Jer G klasa treba da ostane ono što su možda i ti umetnici uradili kad su je stavili u smolu. Nešto što će obeležiti kompletnu autoindustriju. Jedna zanimljiva anegdota vlasnika jeste da je takođe vozio G klasu u Africi i naravno otišao u pustinju gde postoje, pa ajde da kažem, table i obaveštenja i upozorenja dokle sa kojim džipom možeš da ideš. I sad svi džipovi mogu da prođu u ovaj sektor, određeni posle toga lestvica gore, ne mogu, drugi mogu i poslednja lestvica je zapravo G klasa, Nissan Patrol i Toyota Land Cruiser, a iznad toga ostaje samo Kamila. Iskren da vam budem, nisam nikada imao iskustvo da provozam moj automobil bilo gde van ono grada, mada smo na isto ono strelište gde smo snimali zastavu, otišao jednom sa G klasom i probam kažem, i ta neka ravnica sa džombama, apsolutno je zadovoljstvo biti u G klasi kada izađe na, tačnije dođe na offroad. Znam, treba da se zaustavim, trebao sam dosta ranije i stvarno me u ovom klipu ne interesuje koliko ću držati pažnju jer želim da napravim omaž ovom automobilu, ali ajde sad da pričamo. Ovaj konkretno model je 2014. godište, 3000 kubika, 350 CDI, 211 konja, 540 njutna. Oznaka motora je OM642, a oznaka ovog modela je W463. Baš pravi ljubitelji već znaju ovo
bez ikakvih normalno uputstava kako, koja je oznaka motora, koja je priča. Oni koji vole G klasu samo kažu G klasa i to je to, vidi G klasa. Ne znaju ni koje godište, mada često možeš i da se zbuniš oko ovoga. Naravno, na motor je, žargonski rečeno, zakačen sedmostepeni automatski menjač. Naravno da je 4x4, ne daj Bože da ne postoji, znači opcija nikako drugačije. Naravno da je ogibljenje jako robustno i prilagođeno naravno i gradu i off-roadu, ali nije vazdušno. Naravno da ovaj automobil predstavlja ne samo mogućnost da kad pobegneš iz grada ne budeš negde zaglavljen, već da i u samom gradu nađeš lako parking mesto. Koliko god da vam deluje ovo apsurdno, ljudi koji znaju o čemu pričam, znaju o čemu pričam. G-klasa može parkira bilo gde, jer sva četiri. Idemo sad dalje. Raspoređen u V6 motor, pre V motora bili su linijski motori, redni, tako reći, šestaci, ali V motor je doneo neku kompaktnost, naravno, zato je V motor izmišljen, ali nećemo o tome. 200 i nešto, 211 konja, 540 njutna. To govori samo ono što ja govorim kroz dosta klipova, a to je da nisu pristali na downsizing i stavili 2.0 unutra kao određeni proizvođači automobila koji stave 1.9 ili 2.0 na ovako veliku školjku. Znači, rasterećenje može da pređe dosta. E sad, šta treba gledati prilikom kupovine G-klase, nije ista priča kao za sve ostale polovnjake. Ovde generalno imaš u 99% slučajeva poreklo, gde je održavan, kako je održavan, mada dešavalo se naravno i kod mene i kod drugih servisera da ljudi na nekim benzinskim motorima koji su iz prethodnih generacija stavljaju plin, stavljaju neke felne, kupe auto, a nemaju love da ga održavaju. Glupo mi je da ovo kažem, ali moram da kažem. Mi često uletimo u tu zabludu, kupujemo auto do 5.000 evra jer imamo 5.000 evra. Ne, kupiš auto do 4.000 evra, 1.000 evra ostaviš. Tako i za sve druge stvari. Jako je bitno da spram svojih, naravno, mogućnosti kupuješ automobil, a ne da se žickaš na neku fintu da kupiš G-klasu i onda ulje, motorno ulje kupuješ preko ortaka jer on ima neku šemu jer ovdje ide dosta ulja. Ne. Ovi automobili se održavaju, zahtevaju održavanje. Naravno, nove tehnologije su donele neke probleme koje ranije automobilska industrija nije imala. To je sprečavanje emisije izduvnih gasova. Automobilska industrija čini samo 7%. Kako licemerno, ali nema veze. Sprečavanje emisije izduvnih gasova, la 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 la, cela ta priča. Pa imamo naravno probleme sa nagomilavanjem čađi, kako na ventilima, kako na sistemima, EGR-u, recirkulaciji izduvnih gasova. Znaš, to je ono što sam pričao u onom klipu kada on izduvne gasove koji krenu da izlaze kroz auspuh vrati nazad na usis da bi smanjio količinu NOx-a, ohladio komoru, pa onda hladnjak ulja, pa onda gumice koje su na hladnjak ulja, koje su iz prethodnih generacija pravile problem, pa su za... Bukvalno se svodi na to da komplikujemo stvari koje su jednostavne zarad nečega što nam drugi nameću da mora tako. Ali, dobro, bez obzira na sve to, ovaj automobil je jako pouzdan, uz normalno održavanje nema neke česte kvarove, imajući u vidu kako imaju drugi automobili. Ovaj automobil, ukoliko kupuješ, nećeš se pokajati apsolutno u većini slučajeva. Jedino ako uzmeš neku ragu iz 80-ih koja je pregazila, znači, da se ne zna koliko. V6, pre njega su bili redni šestaci, 200-tinja konja, 540 njutna, ti govori samo jedno. Da, Mercedes u ovom slučaju nije pristao na najgoru moguću stvar, a to je downsizing zarad smanjenja emisije izduvnih gasova, zarad toga što, iako automobilska industrija čini samo 7% toga, ispašta mnogo i stavlja tipa 2.0 agregate u ovakve školjke, što je meni apsolutno nenormalna stvar. Opet, automobilska industrija zbog toga ima dosta problema i mnogo izazova pred sobom, kao i ovaj motor i motori pre njega i motori posle njega koji će doći.
moraš da ispoštuješ neke norme koje su nametnute, a zarad toga ne možeš baš da uradiš sve stvari onako kako želiš. Nešto kao brak, ali nije. Idemo dalje. Česti kvarovi na ovim motorima, agregatima i postoji i ne postoje. Sve zavisi od načina održavanja. Naravno, gumice hladnjaka ulja, naravno, nagomilavanje čađi, naravno, pazi sad ovo, Roman Hondaš drži kameru. Pazi sad ovo, u slučaju dizela, podloške na injektorima, na diznama, znaju da se spali i da progore i onda je idealno rešenje da se stave sa Honde dizela podloške injektora. Dobro, ajde, mora malo, znaš, moram, ne mogu ga hvalim, brate. Jesi srećan sad, Roki? Reci slobodno. Jesi, dobro. Idemo dalje, automatski menjač, naravno, 7 stepeni, s njim nema nikakve problematike. Naravno, ceo ovaj koncept dovodi do gomile instalacije, ali Mercedes je odabrao da ne bude kao Toyota i da stavlja neke bužire koje su od soje, pa da ima problematiku, već na G-klasi se ne štedi. Prilikom kupovine G-klase nema šta ti tu puno da gledaš. Poreklo vozila znaš, gde je održavano, kako je voženo, kilometražu znaš. Ovaj konkretno model je prešao preko 100.000 km, izgleda kao da je sad izašao iz salona. Iako ja volim da bude malo prljav, da postoje neke tačke, to je ipak ratna mašina u duši, prilagođena naravno ulici i nekom komforu. Kada pričamo o održavanju, naravno skinuo sam pancir, jer kad uđeš u G-klasu si nepobediv, šalim se. Kada pričamo o održavanju, mali servis iznosi negde oko 300 evra. Veliki servis, naravno, lanac se ne menja, ali ako gledamo da veliki servis radimo zbog pumpe za vodu, peka razvoda, onoga što je bitno samom automobilu, jer peka razvod pokreće agregate, alternator, kompresor klime i mnogo drugih stvari, moramo zameniti paner PKK-iša, pumpu za vodu i tako neke stvari. Mali servis je 300, taj neki veliki servis bi iznosio negde od 500 do 600 evra, a zamena samog lanca i neke veće opravke iznose preko 1000 evra, mada to uopšte nije slučaj sa ovim modelima, jer G-klasa nije isto što i A-klasa. Sledeća stvar koja je bitna kod ovog automobila jesu naravno gume. Pravi entuzijasti imaju po 2-3 seta guma, neke koje su baš za off-road, neke koje su za asfalt. Na njemu je dimenzija trenutno 295/40 R22, znači 22-ke savršeno se uklapaju uz G-klasu i jednostavno prirodno je da samo to bude na njoj. Naravno, ako voziš ovaj automobil ili imaš neku brabu sediciju, znaš da aerodinamika ovog automobila nije uopšte sjajna stvar, ali ok. Današnje G-klase nisu toliko zaista skupe za održavanje, čak i kad pričamo o gorivu. Naravno, kad pričamo o gorivu i o potrošnji, ovaj automobil troši negde oko 14-15 litara po gradu, što zaista nije mnogo, imajući u vidu da čak i ovi Francuzi i Hondaši imaju neke atmosferce koji troše po 13-14 litara benzina po gradu, ali neće da kažu. Svakako, 14-15 litara, šta neovlašćeni preporučuje, naravno uz G-klasu i ovakav automobil isključivo G-Drive diesel, a u ostalom G-klasa G-Drive. G-Drive diesel nam obezbeđuje efikasniji rad motora, bolje sagorevanje i veću snagu samog motora, tako da generalno, iako je ovo G-klasa koja ima sve što treba ovakvom automobilu, G-Drive je samo na sve to jagodica na vrhu. Za kraj, ovo je jedna od meni najdražih epizoda neovlašćene provere polovnjaka. Ovaj automobil nije na prodaju, cena mu je između 70-75 hiljada evra. Zaboravili smo da kažemo koliko je registracija, naravno neke ljude to interesuje. Registracija ovog automobila je negde oko 1200 evra, ali realno ako imaš love da kupiš G-klasu, imat ćeš love i za registraciju. Samo nemoj da prodaješ dedovinu da bi kupio G-klasu, to ti je moj ono prijateljski savjet. Hvala vam puno što ste gledali još jednu neovlašćenu proveru polovnjaka. Mi se vidimo u nekoj sledećoj, gde se nadam da ću imati ovoliko entuzijazma koliko imam prema ovom automobilu za neki sledeći, a da ne moram da pristanem i ja na kompromis da pričam o automobilima koji su najbolji odnos cene i kvaliteta. Vidimo se. Ćao!